Nemanja Sirar, 22-godišnji momak iz Čestarega, pre nekoliko dana istrčao je humanitarni maraton za obolelog Ognjena Žužića od Čestarega do manastira Tumana u dužini od 236 km. Nakon sleganja utisaka, mi smo posetili danas ovog momka, ukratko rezimirali to dešavanje i čuli njegove planove za naredni period. Naše prvo pitanje bilo je kratko, a njegov odgovor više nego jasan. Nemanja, da li si ti ostvario svoj cilj? Jesam i jako sam zadovoljan i odazivom građana. Dobio sam dosta poruka, kako i podrške, tako i poruka o dokaza o uplati. Zaista sam zadovoljan. Prema nezvaničnim informacijama, nekih 100-120 hiljada. Međutim, ta mi informacija i dalje još nije zvanično potvrđena, ali znam da sam usput uspeo da prikupim nekih 15-16 hiljada od ljudi koji su se usput zaustavljali, koji su čuli za priču i odlučili da podrže. Maraton dug 236 km bio je pun neizvesnosti, a bogami i prepreka, jako sunce, visoke temperature, žuljevi, psihički i fizički umor. Bilo je dosta kriza. Međutim, uvek kad mi je bilo teško, zamišljao sam Ognjena i taj pakao kroz koji sam ja prošao nije ništa u odnosu na ono što prolazi on i što prolazi njegovi roditelji svakodnevno, već evo 9 godina koliko Ognjen ima, tako da bilo je kriza, ali nijednog trenutka nisam pomislio da odustanem jer znao sam gde idem i zašto idem. Ti si stigao do manastira Tumane, tamo si, koliko ja znam, prisustvovao liturgiji, imao si jedan, ajde možemo reći slobodno, duhovni razgovor sa sveštenikom i na kraju si naravno došao sa pratnjom koja te je pratila nazad u Čestere, gde si imao i doček. Kakav je bio osjećaj? Pa osjećaj kad sam došao u Tumane je bio neverovatan. To je jedno jedna svetinja, možda jedna od najvećih u Srbiji, ali moram da napomenem jednu situaciju koja mi se desila. Sam manastir je poznat po tome da se u njemu dešavaju čuda. Drugi dan smo morali da prekinemo u jednom delu trku zbog izuzetno velike vrućine i kada smo došli do Požarevca u smeštaj ja nisam mogao ni da hodam, a kamoli da trčim. Uveče sam zaspao negde oko pola 12 i zaista mislio sam da se neće oporaviti. Međutim, sutradan pomolio sam se pre nego što sam krenuo i ja to i dalje ne mogu da objasnim, ali ništa me nije bolilo, apsolutno ništa. I to sam upravo i rekao Smiljki koja je bila u pratnji taj dan i ona mi je rekla nešto što nikad neću zaboraviti, a to je da neko odozgo gleda i zna da dolazim. Jeste, to je upravo tačno tako, samo vera, jaka vera i uz Božju pomoć ti si uspio da izguraš svoj cilj koji je naravno za svrhu imao prikupljanje pomoći za Ognjena Žužića i ja verujem da će ljudi koji sad gledaju ovaj prilog da se odazovu upravo toj tvojoj akciji koja i dalje traje i da svoj humanitarni doprinos daju na neki način. Pa da, ja se nadam stvarno da će ovo da se nastavi. Imao sam planove da odradim još neke akcije, ali evo, nekoliko dana posle samog ultramaratona ljudi i dalje šalju poruke, šalju novac i što je meni izuzetno drago i što me izuzetno raduje. I evo, kaži mi sad, posle nekoliko dana, kada se ova trka završila, kada su se utisci slegli, kakav je osjećaj kada se ujutro probudiš ili uopšte kada razmišljaš o tome kakav si podvig napravio? Pa da, kada sam ustao ujutru, dan posle trke, 2 dana posle trke, svi su mi govorili da sam ja heroj. Međutim, ne smatram se herojem jer da nije bilo mojih meštana iz Čestarega, da nije bilo ljudi koji su se zaustavljali, ništa od ovog ne bi bilo moguće. Tako da ja lično smatram da nisam heroj, nego da smo svi heroji. I to sam napomenuo na društvenim mrežama pre nekoliko dana, da ovaj ultramaraton neće biti nikada moj, nego će biti ultramaraton svih nas koji smo pokušali i uspeli da usrećimo jednu porodicu i učinimo jednog dečaka zdravijim koliko toliko.
Nemanja, ništa, puno uspeha, puno sreće. Ja verujem da si ti pravi reprezent svog sela, pravi reprezent jednog momka koji bi trebali da slede i oni i drugi i da na neki način daju svoj doprinos. Ne moraju oni ultramaratonom, ali da vide šta je zapravo humano na delu i kako glasi upravo poruka patrijarha Pavla i koja ovde stoji na muralu "Budimo ljudi". Pa da, tako je. Ja lično gledam da što više uključim naše meštane, jer kako meštane, tako i ljudi iz opštine, jer smatram da imamo dosta kvalitetnih ljudi koji mogu da urade mnoge stvari, mnoge velike stvari i da sve možemo da uradimo ako radimo zajedno. Predstavnici Sportskog saveza opštine Žitište uz policijsku pratnju bili su sve vreme uz Nemanju, koji je zaista načinio jedan veliki korak dostojan poštovanja.